Relja, daj baki. Daj, daj mi. Njam, njam. Pa daj meni Smoki. Ne daš, Cicio jedna. Ti si jedna Cicija. Cicija, policija. Cicija, policija. On njega kida. Izvoli. Njam. Njam. Ispao ti. Zalepio se. Evo ti na prstu se. Nemoj da bacaš. Nije, bo ispao mu, a zalepio mu se za prst. Šta? Ručaš? Osmeh moj. Gde je moj osmeh? Kako si ti meni nasmeješ? Jej. Izvoli, mili. Smokić. Malo ostalo na ovoj ruci. Pa da. Ajde se malo iz druge. Pa da. Ajde. Tako. Je lepo. Smejem ti se, jeste. A? Šta? Je lepo. Ba. Ba. Šta ti radi, ona? Ja, kako ti se zalepio. Mrvicu tu skini, skini. Nemoj da ostane. Evo ga. Zoli. Krimino. Ko ti je dao? Tako ti, sine, sit, dočekaj smak sveta. Ja. Pričelica. Ko je pričelica? Ko je pričelica? Čekaj, nemam vremena, jedem. Će još? Evo ruki debe. Gotovo.